Istina. Istina. Iskreno mi kaži, da imaš moć da budeš nevidljiva jedan dan, šta bi radila? Joj, pa sve. šta bih radila? Pa mislim da sam nevidljiva. Da znaš da niko ne može da te vidi. Pa o tome nikad nisam razmišljala, malo teško pitanje, ali sigurno da bih prošetala kod svih ljudi koje znam. Kao gola? Pa ne, prošla bih da vidim šta rade, šta pričaju, ne znam šta bi mi bilo kako da sam nevidljiva. Šta bi ti radio da si nevidljiva? Šta bi ti radio da si nevidljiva? Ja se ne bi kupao. Pa ne, dobro, nema veze. Pa ne znam šta bi mi bilo interesantno. Dobro. Gledala bi telefon nečiji dok ne gleda ovaj. Uzela bi telefon pošto sam nevidljiva. A što bi uzela nečiji telefon? Ajde, to me zanima, stvarno me zanima. Pa eto tako. Ja recimo nikad ne bi uzela, ali stvarno to zanima. Ja nikad u životu nečiji telefon ne bi. Pa ne bi ni ja zato što se vidim, a da sam nevidljiva. Ne, mene ne interesuje. Ne, da mogu da uzmem. Ne, vidi, da mogu da uzmem. Pa dobro, to je žena, to je žena. I god želim telefon da uđem u njega, ja se kunem da nikada ne bi uzmem. Dobro, šta dobro. Zato što je to breme jedno koje me ne interesuje, da ja nosim. Da vidim, da vidim u tvom telefonu. Mi žene smo malo. To je žena, to je žena. Još da je nevidljiva. Da se ne lažem. Da je nevidljiva,